Zorana, mislim da gledalce više malo zanimaš ti. Koliko dugo poznaješ Jovanu? Da li ste možda išli u srednju, u osnovnu? Da li si propratila njenu vezu sa njenim bivšim dečkom Verenikom Lukom? Dečkom, izvini. Ona mi je isto bio u emisiji, ne znam da li si gledala. Jesam. Pa poznajemo se neke 4,5 godine, sad će 5, upoznala sam se na poslu. I ti baviš se manekenstvom? Ne, radile smo neke promocije zajedno, tako da smo se tamo upoznale i propratila sam, družila sam se ja i sa Lukom i svi smo se zajedno družili, išli na Nargilu zajedno. Da li si mogla da pretpostaviš, s obzirom da se znate više godina, da će ostaviti Luku u realitiju? Pa pre nego što je ušla, to sam ja rekla i kad sam bila kod Dušice na izbacivanju, ona imala taj dogovor sa njim i ja sam iskreno mislila da će ona izdržati sav taj pritisak, ali očigledno ona nije znala gde ulazi i da je to toliko jak pritisak sa svih strana i na vezu i na nju i svi ti napadi da su jednostavno doveli do toga da... Njihova veza bila jaka, što se kaže, onako... Kada su ulazili, čim su jedno drugom to obećali, pretpostavljam da je bila jača veza, da jači je odnos. Pa jeste. Da. Dobro, kažem još jedno pitanje. Niko njenih nije u mogućnosti ili nisu želeli da gostuju, pošto su isto bili pozvani, pa verovatno i to gledalce zanima, jer se slabo oglašavaju i njeni roditelji. Pa oglašavamo se svi slabije, jer je ona oko nove godine rekla da niko ništa ne daje nikakve izjave i onda smo mi... Eto, toga se držimo. Shvatili to zdravo za gotovo. Da, mi smo to shvatili baš tako bukvalno i onda retko kad neko da, ako baš nešto mora se demantuje, to javimo se i demantujemo i to. I pogotovo za emisije oni, eto, neće da budu deo, da, eto, tog javnog života, da prosto gostuju. Da li nam možeš ti malo otkriti kako oni podnose pritisak kroz koji ona prolazi, pogotovo od kako je ušla sa Stefanom u vezu, to, da kažem, turbulentne njihove svađe, pomirenja, i dešavanje unutra. Pa ne samo što se Stefana tiče od kako je ušla i inače svi ti napadi na nju. Da, ali ne znam, je li neko vređao ikad onoliko? Nije. To me zanima jer ja znam kako je mojim roditeljima bilo kad su slušali da mene neko vređa, pa me zanima da li su svi roditelji isto, pošto moji isto također se nisu oglašavali jer sam ja tako zamolila. Nekako mi je bilo lakše da ne razmišljam da se oni s nekim svađaju, da kažu možda nešto što ne treba, da nekog uvredi. Jovana je, da kažem, devojka koja je primila najgore uvrede unutra i to od svog dečka. Kako to komentariš? Pa svakako im nije prijetno kada čuju, pogotovo u tim svađama, i moje lično mišljenje je da je to katastrofa. Jer šta god da su radili, ja mislim da ona ne zaslužuje takve uvrede od njega. Tako da što se tog dela veze tiče kada se svađaju, uopšte mi se ne sviđa Stefanovo ponašanje, ali kada su okej u ljubavi, onda je stvarno divan prema njoj. Pruža pažnju i sve, ali oni konkretno... I sve napadi od početka, teško na normalno dete im je normalno da teško prihvataju mama i tata i brat. Svima je lako, svima je lako da pričaju kao jel vidi ovog, vidi onog, ali stvarno pustiti dete onako i da kažem i samo čekati i gledati šta će da mu se desi. Samo to je dovoljno teško, a kamoli ako dete, da kažem, ajde, ne kažem da trpi ona, nevjerojatno ne trpi čim je ona sa njim. Ali opet prolazi kroz svađe, kroz neke turbulencije, kroz uvrede, tako da sigurno da možda oni opstaju u vezi jer posle tih svađa oni se onako stvarno smire kao dva, ne čuju se, nema ih, uživaju zajedno, ali kad se posuđaju to bude onako... Turbulentno, baš kao što smo sada rekli za prethodni par.